Užasna priča. Nataša Radan iz zadruge dobila je teški batin od supruge oženjenog muškarca sa kojim je bila u kombinaciji nekoliko meseci. Ova kontroverzna starleta iz realitija poznata je po nemirnom duhu koji je stalno terao u nevolji i probleme, njen problem je u tome što obožava starije i oženjene muškarce. Nekada je polazilo za rukom da je supruge tih matoraca ne uhvate, ali nekoliko puta se desilo da je dohvate i odvore od batina, toliko da posle danima ne može da sedi od bolova i modrica po telu. Nataša je poznata kao devojka koja ne mari za tuđe mišljenje i radi stvari koje joj prijaju i koje voli. Iako je pokušavala da bude sa mlađim muškarcima, oni joj nisu radili. Ili su bili loši u odnosima ili nisu imali para ni moć, ali presudan faktor nisu imali žene. Nju pali nevolje opasnosti, to je diže adrenalin. Umela je da se sa muškarcima u njihovim stanovima dok im supruge spavaju sobi pored. Ja doživim kad znam da je on prevario ženu sa mnom. Stari muškarce volim jer su im žene matore, a ja sam mlado meso. Oni meni jedu iz ruke kad se prime na odnos sa mnom, rekla je ona jednom prilikom. Prošlog leta ulovila jednog matorca koji je dobro izgledao i koji je imao dosta novca, ali imao i ženu. Kaže izvor realitija blizak njoj. Zadrugarka ga je zavela pa ga je najstrašnije iskorišćavala. Sve je išlo glatko dok njegova žena nije videla da joj se muž ponaša čudno. Nataša se zaigrala sa njim, pomalo nije stradala. Naime, biznismenova žena je saznala da njen muž ima ljubavnicu koju se zaljubio. Poludela i zaklala se da će je naći zagorčati joj život. Došla je do Natašinog broja, a onda joj je zajedno sa dve drugarice u ime svog muža zakazala viđenje u jednom stanu. Nataša je došla svoja euforično, ušla u stan, a onda joj je dočekao horror film. Izletela žena Natašinog ljubavnika i odmah joj rekla da je gotova. Ti si k mala ocrtana. Mog muža si mislila da gluliš za pare, sve ti je. Ima da te odvalim od batina, pa nikada više nećeš pogledati oženjenog, a potom su iz sobe izašle dve žene i odmah su počele da je biju. Ocepale su sve stvari sa nje, sve one moderne krpice i Nataša je ostala bez ičega. Onda su počele da šutiraju svuda po telu. Jedna od žene joj je šutnula tako jako u glavu da je palo nesvest. I onesvišćena je dobijala batina i čupana je bila. Kada su joj dovoljno namodrile, izbacile su ispred vrata stana. Bila je sva modra i na sebi imala samo gaćice i brushalter. Telefon su joj razbile u komadu, dokumenti i novac pocepale. Nataša posle ovoga mesecima nije izlazila nigdje jer se plašila da će lude žene ubiti. Završava priču izvor.